Jeste dečaci, šalim se. Šta ima, kako ste, mislite mi dobro? Ja sam dobro, hvala na pitanju. Znači, ništa ne znači. Dobrodošli u moj novi video. Prije svega bacite like, subscribe, komentar, podijelite ovaj video na svoj story. Naime, ovo je video istina drugi dio. Ja sam mislio da za ovim videom neće biti potrebe, ali jednostavno stvorila se potreba da se snimi istina video istina drugi dio. Znači, samo istina, kao ja nešto sad cerem, a. Ovako. Vidite. Ja ne znam, jesam li ja ikoga molio da... Hajde ovako, jesam ja ikoga nagovarao da mi piši Selmire, ti si dobar youtuber, Selmire, sviđaju mi se tvoji klipovi, Selmire, ovo, Selmire, ono, sviđa mi se tvoj kanal, jesam ja ikoga nagovarao možda da to piši? Nisam. Ali neki misle da jesam. Neki koji su po subscriberima veći od mene. Veći od mene za 1400 subscribera, veći od mene. ABD, znači, i moj će kanal porasti, već raste. Ja ne znam šta je cilj tim osobama koji idu redom idu i kogod se počne dizati, oni imaju nešto protiv njega. Šta bi tu moglo biti? Ali ja često se diže. Alija Česko se diže. Hajmo svi na Aliju Česku. Hajmo ba, hajmo sad čovjeka satrat ga, hajmo. Niš ga satrat. Znaš zašto? Zato što ne možeš satrat čovjeka koji je već uspio. Već uspio. Video sam pravio da sam rekao da nisam ni na čoj strani. Šta sad hoćete? Jesam ja rekao da sam na nečoj strani? Nisam ni na čoj strani. Ja sam na svojoj strani. Meni je moj kanal bitan. Nikoga nikad nisam uvrijedio preko ovoga. I da se meni poslije neko javlja, da mi govori da se ja kurčim, da se ja mangupiram, da sam ja neki youtuber. E, slušaj to ovu. Jesam Haman u svakom videu rekao da sam ja Karna od youtubera. Jesam u videu prvi dio, samo istina, jesam rekao da sam Karina od youtubera. Karina, ja nisam youtuber, ja sam kretin, običniva. I javlja se meni neko i kaže mi, šta si ti umislio da si neki youtuber, imaš 300 subscribera, youtuber postaješ tek kad prijeđeš 1k. Youtuber postaješ onda, kada te ljudi voli, kada ljudi vole tvoje klipove, kada vole to što radiš, kada vide da si iskren, tada postaješ youtuber. Tada postaješ youtuber. Jesi skontuo možda? Pa skontaj, eto. Nisam ni na čoj strani, ali ne volim da me neko, da mene neko proziva. Da mene neko proziva. Ja nijednom videu nisam rekao, na Alinu sam strani. Nisam rekao, ali ja protiv toga čovjeka, razumite, protiv toga čovjeka ništa živo nemam, pa šta vam jeste normalni vi? Znači čovjek radi svoj posao. Respekt za njega, respekt. Ali ja svaka čast. Nisam na tvojoj strani, ne znam o čemu se radi, ove drame, folove, kurci, palci, boli me kurac za drame. Ja upoznao sam tog čovjeka kao dobro, pošteno, govonu i ne mogu ništa reći protiv njega. A šta vi očekujete? Vi bi svi, ko nije na vašoj strani, vi ga ovako naguzite, jel? Pa mene neće niko naguziti. Imam 300 subscribera. Šta mi možete? Možda mogu dobiti copyright. Možda. Ali jarane moj, ja ne znam šta vam je fora u tome. Da prozivate nekoga. Malo, s jednog na drugog. Prozivali su Vanimija, čovjeka handrili, ovu, onu. Nisu mu ništa mogli. Čovjek se vratio. Čovjek je uspio, svaka čast za njega. Alija je krenuo da se diže, sad svi hoće na Aliju. Hajmo Aliju sad sjebat malo. Hajmo ovo, hajmo ono. Ne vjerujem. Ali najgore je što te hoće da spusti manji od tebe. Ne možete to uspjeti, šta vam je balan ljudi? Vidio ovo,
Mene morate sjebat. Niti imam subscribera, niti imam ljudi. Imam ljudi koji me voli. Imam ljudi koji me voli. Ja sam zadovoljan sa ovim. Ja sam rekao malo prije osobi koja mi je rekla da sam, da se ja nešto kukurčim. Ja kad ne bi nikad u životu uspio, ne bi nekoga molio da me hvali. Mene ljudi hvali zato što me voli i zato što poštuju ovo što radi. A vi, ja ne znam šta je s vama. Možda vam je glupo to što sam ja tek počeo snimati. Što imam aman 300 subscribera, a volko ljudi koji me voli. Svidio? Kanal se počeo dizati. Zašto svaki dan čovjek snima? Svaki dan čovjek snima. Svaki dan iskreno govori. Nikad nisam pretjerio ni u čemu. Ima razlike. Znači, s time što se meni javljate, što meni serijete, ja mogu samo da zaključim da ste se tako javili i Ali i tako njemu srali. Iskreno da vam kažem. Morate mi sad pisati šta hoćete u DM. Možete popušiti samo sini blok. Jer neću obraćati pažnje više na nikakve poruke od ovih YouTubera preko 1K. Nabijete na K. Karinu. Znači, od početka ta osoba koja vam se javila, zagotivio sam ga, znači, haos. Zagotivio sam ga haos. Znači, na storije ga stavlju ovu, onu, brate moj, svaka čast, hvala se, preplatio se na njegov kanal, svaka čast, poštujem tvoj rad, sve ovo, onu. I na kraju, meni se javlja taj isti, še ima vada, meni se javlja taj isti frajer i govori da sam ja neka, kar, nemoj me nositi boosteru, i govori mi da sam ja neka Karena nešto. Jarane, Abile, i? Da li ja ikoga molim da me hvali na, u DM ili tako nešto? Moli se, druže moj. Šalim se, ne moli. Ali neki YouTuberi preko 1K misli da ja molim. Ja ne znam koji je problem s vama. Vaku. Nisam, neću nikog imentovat, sam sam spomenuo Aliju Česku i to nisam u negativnom smislu. Znači, vaku. Neću pričat, spominjati osobe koje su me pisale, jer ja imam obraz i neću nikoga da prozivam, nije to moj stil, možda su te osobe se nesvjesno to meni napisali nešto, ali hajde, eto, uglavnom, Selmir radi ono što voli, ono što hoće i ono što može. To što je meni Alija Česko pohvalio i rekao mi, kao da, ljudi vole to što nemaš zlake na jeziku. Pohvalio me čovjek, ali on je imao obraza pa se javio i pohvalio me. Znači čovjek me podržava, zna kako je na početku je najteže. I on se javi i podržava me. Hvala ti, Alija, Boga mi, hvala ti. Znači, podržava me. Svaka čast. U videu samo istina, gdje sam rekao da nisam ni na njegovu ni na ničiju strani. Opet se pošteno lik javio i rekao, poštujem to što nisi ni inače u strani, imam obraz i svaka čast, video je preiskren. Hvala ti, Alija, svaka čast, ljudina si. Znači, nemojte mi odmah olizuje se nešto, ali ja sam rekao, nisam ni inače u strani. Ali samim tim što se meni javlja, ti prijetite bez ikakvog, ne prijetite tu vera. Serijete bez ikakvog razloga, ja mogu samim tim da zaključim da ste njemu tako uradili. Znači, ljudi, nemate obraza sekunde i jedna. Vidimo se. I šta ću? U nastavku videa dole ubacit ću vam malo pranka ovu ono, follow gol i vidimo se, vraćamo ja. Evo Raja, kako ste mi? Jeste li mi dobro? Voli vas, vaš brat. Prije nastavka gledam video, bacite like, bacite subscribe. Vidite, znači ovako. Abel je trenutno kod mene, ja sam nam napravio šiš sve, bek na ono, ugođaj, haos. I sad on spava, leva od neće da se probudi. Sad ćemo mi njega da probudimo. Pazite sad ovo. Znači, jebo sam ga sad. Ustaj, pičko, šiša, haman, gotovo. Ovo što sad?
I da nastavim zalijevat vodu. Šta imaš reći za kanal Selmirax? Pička mala, ti da spavaš do pola 12, da ne ješ jedan to usta. E, ne ješ. Da bog, ja sam subscribe, ali brat moj. Jesmo ga. Ne ljuti se puno, ne ljuti. Sad će on nastat. Hajde, završeno, šiši, jebo majku, kocki na handre. Hoće ga prank nešto, sad ćemo da imamo šta će biti. Matiz! Ne mogu! Evo ti, Kuli, ja mislim da kokta valja. Aj, stvarno. Ne voli da misli. Jebaj. Alo, sad se o kamer, nešto u mene operiš. Ali nije, ništa. Vidi da nešto snima, sad šta snima. Nebo tebo! Napravio prank, stavio svu kolu za sebi kolu tu. Ve. Alari! Eto ću pičku. Neks. A ju sam levat. Jebote, sam ide, svak te jebo u usta. Alaba, za svaki slučaj neće li pit njenu kolu. Nema šta slučaj za slučaj, šta spio pijes.